vi ste zaduženi za vinsku opremu, je li tako? Da. Šta nas očekuje ove godine, šta nam možete reći? Tako je lep susjed sa dva, tri, eto vrhunska benda kao što je Triki, američki band Triki. Znači Kelis, jedna curica prava. I ova Sandred koji su eto kao heavy metal. Prošle godine su bendovi bili oduševljeni ovaj opremom, kako je to? Ono, to će i ove godine biti na visokom nivou. Ovo je vrhunska, da. Znači za sve demo bendove bit će isto. Dobar dan, evo sa nama je ovaj reditelj 4. Demo Festa. Mislim da ćemo imati priliku da se sretnemo. Pa imat ćemo priliku, evo sreli smo se već, iskoristili smo priliku. I ovaj, reci mi, evo, tebi evo, koji je ovo put da radiš na Demo Festu? Pa evo, koji je Demo Fest? 4. Eto, 4. put. Da li je tehnički napredniji od prethodnih? Jeste. Jeste. Puno? Malo. Imaš dobar ovaj par voditelja, tako? Ekstra. Ne znam, Galeb je prvi put, pa vidjet ćemo. Ako se pokaže, onda ćemo ga zadržati. Ida je svoj posao odradila prošli put ekstra i ponovo je tu sa nama. E, vas dvoje prvi put radite zajedno? Pa mi se znamo se već par godina, ali tako, nešto smo se malo i zapartijali skupno. Jeste, i ovaj, imali smo neko posredno sarađivanje u vezi sa MTV-om što smo radili na Hitoramu i tako dalje, ali da sad kao... Sad smo neposredni. Da, sad je neposredni, da. Sada prvi put zajedno radimo, da. Ja se baš radujem tome, da. Ti si prvi put na Demo Festu, ali tako? Jeste, prvi put sam na Demo Festu. Prvi put sam u Banja Luci. I da, ti si drugi put, tako, na Demo Festu. Ja sam drugi put na Demo Festu, a u Banja Luci nekih stoji drugi, da. Tvoj outfit ove godine, šta očekujemo? Pa ja sam čak namjeravala ovu majicu, a kako sam sad nosila u busu, malo se usmrdila, pa ako stignem oprat, ona će biti prva. Ti si ove godine specijalno šta uradila, što nisi prošla? Depilaciju nisam, manikirung nisam, pedikirung isto nisam, ali oprat ću kosu. Ćao! Bye.
Ovako? Ne. Ja ću se totalno razmaziti i preći ću u to visoko društvo. Evo sad se nalazim pored Zlatka Nojkova, marketing menadžera Jelena za BiH. Zlatko, evo sad ostao nam još samo jedan bend da saslušamo. Pa jel imaš favorita ili imaš favorite? Pa definitivno ih ima više. Bendovi su stvarno sjajni večeras. Biće definitivno teška odluka. Dobro, držim ti fige da budeš strog, ali pravičan. Vi ste umorni? To je najbitnije, dobro raspoloženje i dalje tu rokamo do ranih jutarnjih časova. Može i drugačije, može i drugačije, može
drugačije, može i drugačije. Spustilo tuče, moć slajče i nerviranje. Može i drugačije, može i drugačije. Nije teško, probajte. Može i drugačije, može. Ma,